U toku su pripreme, dakle, za novi poziv, pošto se ovaj poziv završava, ovaj ciklus se završava 2014-2020. upravo ove godine. Inače, naš projekat se završava u junu 2021. Mi dajemo svoje predloge i sugestije evropskim institucijama koje pripremaju novi poziv. Naravno, sve zavisi od epidemiološke situacije, kao što ste rekli, puno toga i finansijski, ali isto tako i organizaciono. Mi smo se tokom realizacije ovog projekta u prethodnim mesecima susretali upravo sa tim izazovima. Učestvovali smo na nekoliko online foruma i konferencija, davali smo takođe i svoje predloge i sugestije. Mislim da upravo smisao regionalne prekogranične saradnje je u komunikaciji sa ljudima i u međusobnoj razmeni iskustva, i to je ono što nama nedostaje tokom realizacije ovog projekta. Iako smo neke aktivnosti morali da realizujemo online, nadamo se, kažem još jednom, da ćemo ove trodnevne obuke, koje su u stvari najvažniji deo projekta, realizovati prisustvom i predstavnika sa opština iz Srbije i predstavnika Vidina i Ćustendila, i da će upravo mladi ljudi, koji su pre svega ciljna grupa ovog projekta, u buduće kroz svoje turističke proizvode, ali isto tako i kroz svoj početni biznis u turizmu, omogućiti da se ljudi što više povežu i integrišu sa obe strane granice.